10 ljudi, dobrodošli u 6. epizodu Skyblocka. Evo tu sam sa Jocom i evo mi smo uradili još neke challenge, znači ne možete zamisliti koliko ima challenge-a, znači evo sad ću vam pokažem. Do 50 ja sam ja, do 50. Da, evo do 50, evo ja sam prvu listu obavio. Također. Da, i ovo, onda imamo list 1, evo vidite, znači ima 10 sad lista. Evo samo da, evo vidite. 10, znači do 10. strane 50 challenge, evo rekao Jovan. Evo sad ja pokušavam. Evo ja sad pokušavam evo, da napravim 20 stone brickova, već sam napravio 4. Znači evo sad ćemo napraviti. Trebam još malo. Bravo Jovan. Znači ne znamo kako nam je nestalo onoliko silno cobblestone, sad ćemo morati malo kopamo. Znači proširivat ćemo još više ostrvo. Znači ja i Oca smo našli, ne možemo baš da ga nazovemo čitom, ali Jocu da kažem, a? Može. Znači ja i Ovan smo odlučili da, pošto treba nam $1 na ovom serveru, znači odlučili smo da svako uzme po nekoliko kaunta i samo da obavi prvih 5 challenge, znači nećemo sve, samo prvih 5. Onda da to plati on drugom i da tako, pošto nam treba dosta zemlje za farmu drveća kao što vidite. Za sad imamo samo 2 drva, tako da nam dosta treba i zato ćemo to da uradimo. I vidio sam neku lavu i ovdje ja, 3 rekom. Ali dobro, nadam se što sam upao opet ne bi izgubio stvari. Znači još nismo Samo se bavimo challenge-ima. A? Samo bavimo challenge-ima. Da, danas ćemo najviše challenge-ima se bavimo, sad ću da pokažem za one koji nisu vidjeli. Znači imamo da 20 stone bricka, onda 5 stone brick stairs, Stone brick slab, fishing rod i da upecamo 10 ribica. To možemo već ovdje da, dok se zove, da pecamo ili... Ovdje ne može peciš, treba ti 5x5 trupa. Ili više. Dobro, znači i to ćemo napravimo, evo, pošto imamo beskonačan izvor vode, pa uzet ćemo nekoliko kofica i napraviti. Evo. I neće, ljudi, ne znam zašto neće se koristiti. Nemam ništa radiš. Što? Znači ovaj Crocs builder, on ima ovo besplatno pecanje, ti možeš da upecamo 20 ribe i tamo ću da kupimo 4 fishing roda za 5. Može. Eto ljudi, čuli ste dok se mi snalazimo. Znači evo. Sad ćemo da kompletujem. Jes, imam tačno. Jedan košta 5, znači kupim 4, to je 20. Pa mi imamo 300, imat ćemo 369, koji u brefu. A nema više, jao. Ej, nema više. Šta nema više? Fishing rodova? Da. Evo ja ću uradio se. Znači, mi u početku neće da tražiti hranu tek kad dobijemo ono malo više hrane, da ja sad malo se ubijem. Da bi resetovao hunger i to. Znači ja sad ti znam koliko ti treba ruku. 1, 2... 7 puta... 7x7 ti treba ruku. Šta? 7 puta 7x7 rupa i dubina. Dubina 5. Dobro.
znači to ćemo lagano napraviti, evo možda, evo ja ću sad odmah. Da, sad ću dođi na vreme. Koliko si rekao dubina? Da, Koliko si rekao da je dubina? 5, mislim 5. Znači 10 riba možda upecam, sad ću to upecam. Ja sam kopam kabelstone, evo ja ne znam, Jocu, zašto toliko šuška? A? Ajde, prestani diraš mikrofon, molim te. Ne direm me mislim. Pa zašto znaš kako šušti? Znači evo Ne znam. izvinite što Joca šušti. I da, mi smo jučer pokušali da snimimo epizodu Jedan prizina i snimili smo, ali na pola epizode nas je prekinulo snimanje i ja sam to tek na kraju primetio, tako da ćemo danas snimati ponovo, ali to će biti prva epizoda, znači imat ćemo baš ono stvari neke i tako. Pa onda... A ovo je sad restokolo, evo sad ću da ne kupim još 3. Evo sad ja moram da napravim to da bismo obavili kasnije te challenge-a. Jovan će da napravimo na stone brikove, pa ćemo i slepove i sve da napravimo. Ajde, dobro. Evo 20 minuta biti dosta. Znači to je Evo 9. ja znam sad kako ćemo, znači sad ćemo ovako. I bravo za mene. Ok. Evo radio sam taj challenge. Poslije ću ono za pecanje. Uradio si stone break challenge? Ne, ono za fishing rod. Sad ću tebi da Aj pošaljem napravi ja. meni, ajde. Samo da pecam 10 riba. A! Znate kako ću. I onda kupimo samo 10 riba. To će nam biti lakše. Kupi, imamo para koliko hoćeš na ovom serveru. Sad imamo zasigurno 100 nešto. Možda. Da, znači ljudi, evo ja sam 50. gore timer, ali uskoro će, mislim nećemo uskoro za još 6 minuta pa ćemo završiti epizodu zato što znači moramo i da učimo i nema pojma. Hvala Joco. Aj sad da upecam, ćemo pecam. Čekajte A šta će peceš? Aj napraviti ovo, znači u skybloku, znači ne gledam me kad padem. Imaš tu 2 rezervna, ovdje. Sebi često. 2 rezervna. Ako ti slučajno pukne, jedan za jedan rezervni za jedan. Okej. Znači sad ćemo... Joco, aj dođi ti ovo napravi, majke. Čekaj. Gdje si ti otišao? U shop. Vidim da mogu tamo kupim ribu. Ajde. Znači ćemo prvo ljude da pecamo onako iz zezancije, znam da ne može. Evo da možemo kupimo stone brick ako hoćeš. A ima onaj child stone brick. 500 košta enchantment table. 500? Da. Dobro, znači nama treba jedno 2000 da bismo sve kupili što nam treba. A morat ćemo... Samo sandwich 200 je mislim, da, pošto 200. Joco, pa više nas isplati da napravimo enchantment table nego da ga kupimo. Da, više. Znaš šta, kupi sad ti, pošto imaš dosta, ja sam ti dao i sve koje sam nemao. Kupi ti za sad 2 dijamanta, 1 buk i 4 obsidijena. Da bismo ga napravili. Čekaj, sekunda. Pazi, ne može se kupi ono što mi treba. Šta ne može se kupi? Ono što sam ja baš došao za ribu. Pazi, ne mogu kupim ribu. Kakav si. Evo ljudi, čekajte, ja sad brzo moram.
A ću I poslati čekaj, tamo ono. imamo challenge da napravimo članac. Čekaj se mi da vidim. One volt. Ja, ako je to tako stavio, znaš koliko si spalio. A? Lik pokuša da nas skamuje tako što će postaviti ove snow blokove gore skroz visoko, a lik ne provalio da ima, da je uključeno ovo. Šta je uključeno? Ovaj keep inventory. A, Koliko je dobro. Moj zazov. Bravo čovječ, upišu lovu. čekaj sad počnem. Treba 12. Dobro. Sad 13. Uj, još jedan 3 golden ingot. Odlično, 1, 2, to je 5 ukupno. Melon, pumpkin, wood egg, sugar cane, cactus, birch sapling, snow block, potato item. Nema ništa je. Gdje ti dolaziš to da kupuješ, majke? Idemo na warp shop, jel? Nema. Nego? I čekaj, idemo od ovog lika shop. Znači, stvarno mi je želja da vidim baš njegov shop. I ljudi, moram završiti epizodu i vidimo se.